dejstvujemo. Pa neće padati. Pa će ga Prosti, da presečemo, to smo rekli, prostete, blagoslovete, da presečemo svetom Nikoli kolač. Sečite. Prosto i blagosloveno. E sad, neka je sretna slava, neka su sretni gosti, a naročito domaćini. Svi da su živi i zdravi. Da im da Bog zdravlje i svaki napredak. I napredak I da nas bude više. Opa, ti si stavila kućinu, šta je ovo? Nema kućina, pazi prsti nemoj pred cvikuš. Ne znam, Sve ima. zapinja. Sve nema, sve je tu. Sve je tu. Od ozdole na gore. Tako je se seče. Dobro. Tako. Sad da sipamo. Ma svi s čašu, bre. Na dovolj. Sa čašom karadu. Neka bre, ja sam kolačar, nemoj da se mešaš u posao. Ajde, u ime Oca, amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. I sada i u vijeki vjekov, amin. To je to. Tako i treba. E sad, da ga poljubimo i Hristos između nas. A ti kažeš jesi da bude. Čekaj, 3 puta. Hristos između nas. Jesi da bude. Dečo, pusti, ne stramuj se. Deče, kod na ispit. Učkaja. Pa nego mora da Koji su bile age. Sad ćemo da Čuku naga. Snimaš ti i ove ostale ukuće. Sad ga složi pa ćemo da ga vratimo dole. Možeš, da tako. Da i to. Sad da se stavite. A onda hoćeš ti Stežo da je podeliš svima da mi... Vino probaju. Vino. Onda kolač. Pa ajde da ga svidamo. Neka je sretna slava. Za mnogo godina da slavimo. Slavu da ne zaboravimo. Za Bog zdravlje pa da nas gostiju bude sve više svake godine. Živeli. Sada u pravu da komentuje. Izvolite. Dodaj da raste, dodaj vince kolačara. Kod nas uvek dolivaju, ali... Pa to je kolačar radi. Dobro, ja ću da Kolačar dolim. doliva nas svi da raste. Hvala Bog, živa bila. Ako hoćeš i tebi da prelivaju. Da rastu. A ti cukri malo poviše da može da se bude. Sama nas je crvena, što mi kaže Nenadi, crven sam i bez vina. Ne treba. Još jedan sedam. Daj Bog. On se radi. On se drži svoj vađa. Ne samo da dođe, nego da ostane. Zet može da vikuje tebe zet, pa je kaj bađa. On si nagovara, to je, čuješ to i kad zet neka dojde. Pa zetu kuću, on za Da, domaćini. zetu kuću. Lepo je pa da to zamislio. Ona vija za ukuću. Eto, sretna slava. Godine, sprinove. Ne može sam da zakazuje s nas budale dve stare. Neću se Da dosipamo, da ide napred. Osi leči, leklje, liči. malo samo što ostane. Ajde, nek smo živi Hvala zdravi vam, svi. živa bila. Bože, prvo zdravlje. Tvoji. Ajde, za domaćina, da ima najviše. Ne, Da pide malo je. Ajde, neka da. Domaćica ne zna jer može kolač da prepeče i to nije dobro da pije. Živjeli, živ bio. Evo, I ide vina za se domaćicu. napio. Ovo je dobro, ovo se može pije. Možda je pije nego šta, to ćemo sve da popijemo. Ajde, neka To nam kolačaru sretna slava. sleduje. Ja nisam Sretni dejstvovao. gosti, sretni domaćini, živi bili. Mnogo godina dolazili. Da ga meni. Hoće Ika da preuzme snimanje. Ajde, Da Juda se snimi. dopuni. Da. I mene ne Evo ima pa, na snimu. pa i ti si bila iz Crne Gore, imali smo i strance. Imamo Ja sam gosti iz imao Rusa inostranstva. treći dan. Drugi dan slave bio mi Rus iz ovog centra za vanredne situacije. Srećna slava posle 10 godine da dođem na slavu Hvala Bogu, sad svaki i da godin se dolazi. okupljamo sve više i više, Eto. da ja svake godine dolazim. Tako je. Ne sam, Malo da proširiš. da proširimo tako krug je, i da da smo pomogne. svi živi i Što se zdravi. nas tiče, ti možda problem slavu da idemo da slavimo u Kotor slavu. Mi svi odavde doleć idemo, nije problem. Svetog Aranđela je moja slava dole. Ajde, Živeli. živa bila. Ajde. Eto, lepo smo dokumentovali jer... Divno vino, stvarno. Ko reče da je jako? Sedite i Lepo, izvolite, sedite, dobit ćete kolač. E, Dok ja izvršim pripreme. To je za kolačana. Titine, da vratim ja